Ali postoji još jedan problem, isto o tome govore gospodin Ilić. Da se ne lažemo. Mnogi ljudi koji su orijentisani protiv režima, nisu imali poverenja u opoziciju. Misle, mnogi u opoziciji sede na rezervnoj klupi da zamene SPS ili da uzmu deo kolača od Vučića ili da ulete kao rezervni igrači. Mnogi misle da su to ljudi koji negde teže sobstvenim privilegijama, da im je bitno da budu malo na televiziji, da budu u skupštini, da imaju poslaničke neke privilegije, imunitet, ona stalna sintagma koju ja ne volim, da u skupštinskom restoranu jeftino jedu i tako dalje. To je neka percepcija ljudi. E, upravo zbog toga mislim da je neophodno da opozicija kaže ne, mi ne želimo da budemo privezak ovog režima. Mi ne želimo da budemo deo fasadne demokratije. Mi ne želimo da parazitiramo u sistemu u kome svi se slažemo nam donosi neslobodu, siromaštvo, bedu, ponižavanja. Želimo da menjamo taj sistem. Ali ne možete ga menjati ako igrate po pravilima čoveka koji je izgradio ili učvrstio taj sistem. I naravno pazite, Narodna stranka, biću kratak, Narodna stranka, što je donela već odluku o tome da neće učestvovati na izborima? Pa zato što nismo slepi. Vidimo kako Vučić vodi državu od 2012. Očekivati da neko ko čitav život jede meso, sada pređe na vegetarijansku ishranu, 3 meseca pred izbore, je naivno. Mi znamo njegovu prirodu i znamo, kao što kaže gospodin Ilić, da on reaguje samo pod pritiskom. Ali taj pritisak se može napraviti samo kada narod vidi da je opozicija beskompromisna, da ne želi mrvice ili da se uglavi u sistem, već da ga menja i da je sa svojim narodom. To možda bude na ulici, možda bude bilo koji drugi način borbe. Rekli ste da će biti kratki. I verujte, bit će fer i poštenih izbora. Da vidimo kako možemo da dođemo do njih. Dovoljna je mala iskra u ovoj nesrećnoj Srbiji da se skupi, ali tek kada dobijemo kredibilitet i poverenje ljudi, a to se radi bojkotom, desit će se iskra, skupit će se 100.000 ljudi ispred njegovog balkona, Vučićevog, i tad će shvatiti Srbija ne želi jednopartijski sistem. Aha. I napravit ćemo dogovor kao u Makedoniji, da imamo fer i poštene izbore, okay, a do njih do neku vrstu dok dođemo, tehnički...